Fino, jesam joj fino rekao. Jao, kako si me lepo rekao. Mogu, ali sad ti treba potpora i... Hvala, ta potpora kao što ti mi ne treba. Evo ja sam tu, ako ti šta treba. Ne. Čisto da znaš. Izdrži minicu. Odmah si. Znam da ti je sad teško, ovo nije nikakva provokacija. Okej, nastavi. Tu samo treba, evo jedan zagrljaj. Biće sve u redu. Bilo kakav si. Što kakav sam? Treba da ostaje. Uraš, vidit ćeš što je bilo. Hoćeš? Šta? Ma nisi tu. Boga, zagrljaj. Slobodno, zagrljaj. Nisu, ja ti kažem. Hajde ispuši sa mnom, man. Hajde, bit ću kod papa, ili sad sam. Nemoj. Kada su svi tamo? Hajde, kad budem mislija, ispri. Hajde da pušiš. Tamari. Želim tvoju cigaretu. Želiš? Da. Moju jednu od tri. Da, jednu od tri. Koju ćeš? Treću. Znači ovu zadnju. Sa koje strane su ove? Ne znam ja. Evo ja ću ovu prvu. I ostala mi jedna. Ono u sredini. Šta ne može? Ne može svako da ti uri u blizini. Da bude u blizini? Ne, neko mora iz daljine da posmetlja. Jao, ti ta iz daljine. Da. Pa si daleko. Dovoljno. Dovoljno da mogu sve. Kako će skinuti tu skosu? Ne brini. Šta? Ne brini. Ne brini. Pa brini, vidiš da brini. Šta ti je zanimljivo? Nerviranje, jel? Da. Samo to. Jesi ostala zadnja u ekipi? Aha. Kako ćeš izdržati? Do kraja. Do kraja. Do kraja? Šta ćeš kad ispadneš? Neću ispustiti. Pobjet ćeš? Da. Zanimljivo. Još ja kažem, Sanji, ovo? Ona kaže ovo. Jer kaj ti kaže? Ona kaže pogrešno. Nemoj. Pa ja, na primjer, da si ti sa mnom u ekipi, ako ti meni kažeš da je... Ako si ostala A i B i ti kažeš A, ja bi biro B. Pa ti kontra sa mnom. Pa zato što nisu pravo. Tri! Pa Mikica bi pokazao, Mikica mi pokazao. Pa jel ti dobro pokazao? Ne. A posle ispravio je pokazao mi dva. Jaaa. Dakle, znam šta je u... Bugarskoj, Bugarska. Što si rekla da znaš? Prvi Mikica ne rekla. Koje su marke u Bosni? Tako ne znam. Ne znam. Kako zove valuta u Bosni? Pojma nemam. Ne znam. Marke. Jel znaš glavne gradove? Čuti, ja sve nagađam. Za Australiju sam pogodila, sad sam već zaboravila. Kad mi daš ponuđi od neodgovora, ja znam koji je, ovako nemam pojma. Idemo na sreću. Znala sam sve do sada, za druge ekipe, za moju sam tu i tamo, ali za druge znam. Jel ti počinješ neke stvari raditi ili mi se čini? Ne.